Kada će cvetati? Najučestalije je pitanje koje se već nekoliko dana može čuti među Novokneževčanima dok se u večernjim časovima šetaju duž obale Tise. Dobra vest je da se povremeno već mogu primetiti jedinke koje iz muljevitog tiskog dna sporadično izlaze na površinu, a mogu se primetiti i manji rojevi. Da bi došlo do masovnog rojenja iznad površine reke, moraju se stvoriti idealni uslovi. Potrebno je da imamo nekoliko toplih dana, da imamo temperaturu vode koja je preko 20 stepeni, čak negde oko 21 i 2 je najidealnije. Ili kako ja volim da kažem, kad je Tisa najlepše za kupanje, tad je najbolje za rojenje i to je stvarno i jeste tako. Što se ove godine tiče, ona je počela sa jednim toplim majem, a onda se u junu vreme promenilo, mnogo kišnih dana za redom. Sam početak juna je bio dosta hladan, neuobičajeno hladan za ovo doba godine i to naše cvetanje je sada pomereno i moguće da će ono početi od 15. juna pa nadalje da će krenuti ta masivnija rojenja, možda čak taj neki vrhunac bude tu negde oko 20. Jako je teško, kažem, predvidjeti, pogotovo kada su u pitanju ovako nestabilni vremenski uslovi kao što je to ove godine u junu. Kako je napomenula naša sagovornica, zbog nestabilnog i vetrovitog vremena ne može se sa sigurnošću utvrditi tačan moment vrhunca rojenja, te je savjetovala znatiželjnim građanima da u narednim danima u večernjim časovima silaze do reke kako bi osmotrili stanje, jer će cvetanje iz dana u dan biti sve izraženije. Ona je još apelovala da se ne hvataju živi primjerci kako se ne bi narušio njihov proces parenja i produžavanja vrste. To posjetioci koji nisu odavde ne znaju, potrebno je doći na Tisu negde oko 6 sati popodne, to je možda neko najbolje vreme, između 6 i 7 uveče, jer rojenje se uvek i dešava u tim večernjim satima. Znači, isto jedan evolucijski proces. Tiski cvet je hrana za mnoge predatore, znači oni koji pecaju u ovo doba godine znaju da riba neće da jede ništa drugo, samo tiski cvet. Ptice koje su na obali ništa drugo ne hvataju, samo tiski cvet. Da bi izbegle tu predaciju, vodeni cvetovi su evolutivno počeli da roje u velikom broju upravo u tim predvečernjim satima, kada slepi miševi još ne izlaze, a takođe se hrane insektima, a kada ptice polako već kreću na spavanje i takođe nisu toliko aktivne i prestale bi da se hrane tiskim cvetom. U Evropi postoji oko 350 vrsta vodenih cvetova, a tiski cvet jedan je od najvećih. Prizor koji nastaje kada insekt izlazi na površinu reke kako bi se spario, u ovim krajevima naziva se cvetanjem. Ovaj insekt je, prema rečima naše sagovornice, strogo zaštićena vrsta, a nažalost i ugrožena. Nekada se mogao videti na svim velikim evropskim rekama, međutim, usled industrijalizacije, zagađenja i skraćivanja vodenih tokova narušen je ekosistem, te sada živi samo još u reci Tisi. I za sutrašnji dan meteorolozi najavljuju kišu, pljuskove i grmljavinu. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 16 stepeni Celzijusa, a maksimalno do 23. Duvaće vetar jačine do 19 km na čas, a pritisak će biti oko normale. Intenzitet UV zračenja biće umeren i dostići će vrednost 3 UV indeksa. Osobama sa srčanim oboljenjima i astmatičarima se savjetuje izvesna opreznost usled očekivane biometeorološke situacije. Glavobolja i promenljivo raspoloženje su mogući kod meteoropata. U saobraćaju je neophodan povećan oprez.